I čao ljudi, ja sam Bule Kripe i danas kao što vidite igramo Clash Royale, da. To ja mislim 11. epizoda. I danas kao što vidite ušao sam u Legendary Arenu. Nisam danas ušao, nego sam prije koliko dana. A sam uglavnom ušao. Kao što vidite preko tih 1800 trofeja. Sada sam bio sam pre par dana onda kao šampion, slučao bitku i izgubio sam, da. Šta danas radim, znači, sad sam malo pre kad sam ušao, čim sam ušao kao šala pisao da ima neki update. I sad sam update-o i ništa se nije desilo. Ima smisla, da. Ali šta danas radim? Znači, danas otvaramo dva chesta. Legendary chest i Clan War chest. Koje neću pokazati, znači, prvo odigam par battle-a. A hajde prvo pokupimo ovo. Dobijem smo ovo. To je lepo. Da se namestim. Onda imamo, znači imamo questove, let's battle, donate cards i win 2x2 battles. Znači mi ćemo odnijeti 2x2 battle, ali bi otključali taj quest. Hajde pa otvijem ovo izbazisili. U čemu su bio neki, bio su nešto da emotove da kupio, neke nove emotove, da. Znači ti imamo ovdje emote deck što je novo. Znači ti imamo razne emotove. Da, što je sjajno. Ima sam neki često se otvara, ne si uve često. I sad bi trebalo da imamo par dva prikrije zla. Eto vam će otvoriti kran često, ako skupio dovoljno klinica. I treba još 3 pobjede da osvojim u 2x2 da bi uspio. Nešto gličuje ovaj 2x2, primetio sam. Kada me nađe neko tim... Lak, kao što ide uspio. Sve drugačiji zvuk od ovog lika. Šta su ti je? Nije onako da... Da ću... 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 Evo... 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 Sad je prošli range klona i heal. Da, što je super. Ovo imaju dve pumpe. A svaki lik je bacio jednu pumpu, ja mislim. Ovo
sve će Battle će otvoriti ovaj chest, pa ćemo onda posle otvoriti taj Legendary chest. Ako bude sve ti pobeđe. Tako, bude sve ti pobeđe, zato ćemo sve što da će manje slučiti. A da je level 11. Ok, ću se pobeđiti. Boće roku da ona aktivira tih kamer, on pobjede. Good luck. Ja smeš. Ne vidim, možemo da pijemo double balloon. Puš. He. Tako je. Okay, awesome. Skull. Oh.
Oj, oj, hvala Bože. Evo to vam nam je ništa. Možda se sviđa lavu? Ne, lik ima lavu. Mogao je te kraun, ali nije se to gleda. Da se ima još jedan odbog. Ne može. Ne. Ajde, pošto da smo nikad snimanje. I sad je ovdje. Hvala. Ajde, ovdje malo, može. Evo, nije tu lavo. Ja se zato Thank you.
Nice. Žao mi je, da malo malo to učestvo. Prezazni bombera. Okej. Okay. Evo ga, legendary chest. Ima ga otvorim. Vrce, koja će biti lava! Još znao se, još jedan kartica level 2 koji ima jednom 4. Koje smeće. I lightning chest. Super. Mislim, šta će mi one? Ovdje ima veze. Ovdje ima nešto shop, ovdje ima lightning chest. Ja mogu ovako za 10 kroz jedno opet biti. Taj chest, ali šta će mi? Okej. Ovdje bi mogli završiti epizodu. Tako da, to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da se svidjela. Ostavite like ako jeste. I posjetite moj mapping kanal. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao! I da subscribe-ite se. Ćao! I da hajde prvo da što završimo samo otvorili kraće. Da, znači, uskoro će izaći novi video na Vulomaper kanalu. Da, i napišite u komentarima koji video posle ovog želite da gledate. Da. Dakle, vidimo se u sljedećem epizodi, uglavnom. Ćao!